Dobrače ćirilica, šta sve nismo probali, u čemu se sve nismo obrukali? Mislili smo da umemo, makar da se bijemo ako ne znamo da radimo, da umemo da se bavimo politikom. Za mene je ključno pitanje kuda će ići ti vojni gasovodi koje svi planiraju, nigde gasovoda nema. Znači, svi gasovodi služe zato da se neka vojska postavi uz njih. Mene sad zanima, ako se gasovod postavi duž Dunava, pazi, duž Dunava, do Konstance, znači sad na levoj strani Dunava, to znači ostado smo mi bez Vojvodine. Eto tamo strane vojske da brani taj gasovod. Ako se postavi kroz sredinu Srbije, to znači bit ćemo na liniji vatre. Zato što jedan gasovod mora da prođe dolinom Morave, to je najvažnija dolina u Evropi, vojno-strateški, a drugi gasovod će se postaviti poprečno preko Kosova. Tu moraju dve vojske da budu tako blizu jedna drugoj. Ja ne znam da su igde bliže, oni pričaju na Baltiku, NATO i Rusija, ne znam, pa tu su najbliže njihove vojske, na tom mestu. Evo, sve ovo kad slušate, koliko je mora da imate dobro obučenu diplomatiju i ljude koji su od struke da reaguju. Ja se plašim da smo mi to uništili godinama unazad. Pre svega se poruke moraju slušati pažljivo. Znači, ne postoje skrivene poruke, one se uvek u suštini jasno saopštavaju, samo je pitanje pravilnog tumačenja. Kako izbeći to da nas upotrebljavaju stalno te Amerikanci, te Rusi, te Nemci, te šta ja znam, kogod hoće, Luksemburg, kome god padne na pamet, jel? Da učestvuje u toj igri. Ne govori predsjednik vlade bez veze tu stalnu rečenicu, neće niko da odlučuje sem Srbije. Vi morate staviti do znanja da ste suverena država. Koliko god nekom to sada i ne delovalo kao istinito, realno nama su mnogi resursi oduzeti, u privatizacijom nam je potpuno država ovakvom pljačkaškom uništena. Mi nemamo resursa dovoljno. Mi imamo razvlašćenu vlast u mnogo čemu, jer imate izvučene nadležnosti iz ministarstva po tim raznoraznim agencijama, nekakvim nezavisnim telima. To je namerno rađeno. Ali vi morate da date do znanja da ste suverena i nezavisna država. Vi donosite odluke. I nas. Jedino što zanima je interes Srbije. Ne zanima me šta će raditi Rusija, šta će raditi Amerika. Oni nek se tuku, ali mi moramo našu glavu da spašavamo. Užasno su opasna vremena u kojima mi živimo. Ovde je ubijen bivši predsjednik države u Hagu. Ovde je ubijen premijer. Ali mi stalno mislimo da se to događa zašto smo mi neka čudna, bizarna zemlja koju ne... Molim vas, Norveška, koja je ono što je Srbija za jugoistok Evrope, Norveška je za sever. To je Spajkmanova doktrina. To su dve tačke iz kojih se kontroliše Evropa. Norveška je član NATO-a, ključna zemlja NATO-a, nije član Evropske unije i veoma važan faktor u svim tim odnosima. U jednom trenutku, evo Aleksandar se time vadi zna, predsjednik vlade koji se zvao Jens Stoltenberg objavi da povlači avione norveške ratne avijacije iz bombardovanja Libije. Znate šta se desilo kroz 15 dana? Neki ludak, manijak, nekakav Breivik, ode, digne u vazduh vladine kancelarije u centru Osla, sedne u svoj auto, ode tamo kilometrima do nekakvog čamca, pređe na neko ostrvo i tamo satima ubija neku decu koja su slučajno članovi podmlatka vladajuće radničke partije Norveške. Kad ih je pobio 90 ili ne znam koliko, tek onda su uspeli da jave šta se događa, pa ne znam ko, niko nije stigao da interveniše, niko nije šta uradio. Norveška je u roku od 24 sata bila ono što mora da bude, a Jens Stoltenberg je postao generalni sekretar NATO-a. Tako se disciplinuju zemlje. Onog časa kada je Hollande u Francuskoj rekao, društvo, mi smo platili nekakve brodove koji treba dođu iz Rusije, mi te brodove hoćemo, ne možemo mi da ukidamo sankcije. Nego treba francuski nosači da idu u Rusiju koji su milijardu plaće. Šta se desilo? Charlie Hebdo. Pobili su te karikaturiste čuda, 1, 2 miliona ljudi na ulice. Francuska je uredna i normalna. Nema zezanja, oprostite na uličnim izrazima. Kao prilog ovoj priči. Znači, zemlje se ozbiljno disciplinuju, dovode u red. Ne kažem da to radi samo Amerika, rade svi. I sve više će raditi. I svako mora da bude pametan i oprezan, jer ovdje se o glavama radi. Tamo gde je ozbiljan problem, tamo šale nema. Stvari su se zaoštrile, to više nije taj svet u kojem to se dešavalo i ranije. Zašto je Palme ubijen na ulici? Zašto su se razne stvari događale? Zašto je Kennedy ubijen? Uvek se konačno
velika moć izražava na kraju velikom silom i prekomernom silom. Prekomerna upotreba Time se Srbije. zaustavlja proces koji ne odgovara. Sile, to je nešto zbog čega je Srbija kažnjena već 30 godina. Ja sam jedan jedini put video u životu Zorana Đinđića. Video sam ga negde pred 5. oktobar, znači 4-5 meseci pre toga. Video sam ga na taj način što je jedna moja prijateljica, aktivistkinja Demokratske stranke, meni rekla, slušaj, kaže, ti znaš mnogo važnih stvari i ne bi bilo loše uopšte da odeš da vidiš Đinđića. I ja kažem, zašto da ne ovo? Ja sam kod Đinđića bio recimo u maju, aprilu, ko bi to pamtio, možda i u julu, znači neposredno 5. oktobar, a u januaru mesecu je u Francuskoj izašla knjiga mog prijatelja Aleksandra Delvala Ratovi protiv Evrope, Bosna, Kosovo, Čečenija, koja nikad nije prevedena na srpski. Znači 2000 izašlo, znači do dana današnjeg nije pravilno... To je lažno ime jednog agenta Dezim Biroa koji je posjetio mene u redakciji Profila i dao intervju. Jeste, to nema nikakve veze, on se zove Mark Dana, evo ako hoćemo tu, to nema nikakve veze. Cela priča da se knjiga pojavila u Francuskoj, to je tačno, apsolutno je to tačno da su objavljeni, ali tu su objavljeni podaci koje je Francuska htela da plasira svojoj javnosti. To je vrlo bitno, znači nikad prevedeno na srpski nije imalo uopšte propagandnu nameru prema srpskom tržištu, dakle niko je nikad nije preveo. Tamo otprilike piše ovo, kaže, dakle, Amerikanci na ovim prostorima, parafraziram, će uvek izabrati samo onog čoveka da dođe na vlast ko bude hteo da ispunjava njihove uslove. Ako ne bude ispunjavao njihove uslove, Amerikanci će ga ubiti. I kažu da kao jedan od najvažnijih faktora koji će biti iskorišćen ovde i ono što Amerikanci hoće od buduće vlasti, ali pazi, ja tada ne znam da će biti 5. oktobar. To je vrlo bitan detalj. Ja Đinđiću pričam kao opozicionar. Kaže da će Amerika tražiti upravo ovo. Nezavisnost Kosova, Sandžak, federalizaciju Makedonije i ukidanje Republike Srpske u Bosni i Hercegovini. Onog momenta kad je Đinđić postavio pitanje Kosova, neposredno posle toga usledio atentat. Pokrenuli ste pitanje Kosova i time iziritirali Sjedinjene Američke Države i Đinđić kaže ovako. Kaže, Amerika sprema agresiju na Irak. To se u arapsko-islamskom svetu doživljava kao napad na čitav islamski svet. Ja se bojim da Amerikanci iz želje da pokažu muslimanima kako njihova akcija nije inspirisana anti-islamizmom, već da napadaju Sadama jer posjeduju oružje za masovno uništavanje, mi ćemo na primjeru Srbije pokazati da smo u stvari muslimanski prijatelji tamo gde muslimani imaju dobru ulogu. Znači, na Kosovu su u sukobu Srbi hrišćani i Albanci koji su muslimani, mi ćemo pomoći dobre muslimane Albance. Posle 3-4 dana je ubijen. Ako govorimo o istoriji, Zoran Đinđić jeste istorijska ličnost, veliki reformator i ostaće u srpskoj istoriji upamćen kao svetao trenutak srpskog naroda. Ne bih voljela zaista da špekulišemo u ovom trenutku ni sa njegovom smrću. Znači, postoje neki ljudi koji ležu u zatvoru. Politička pozadina nije istražena na adekvatan način i prosto zarad njegovog imena, lika i dela ja bih voljela uvek da se govori samo kroz nekakve jasne činjenice. Dobro, ali ovo nije bilo ništa ružno, Aleksandra. Ne, sve u redu, ali prosto bez nekih teorija zavera. Ali Aleksandra... Jeste, te teorije zavere, to je stvarno problem. Mogu je samo nešto, gospodine. Ali Aleksandra, to je vrlo bitan detalj, ja nisam rekao ni jednu ružnu reč. Posle 5. oktobra, šta svet organizuje u Srbiji? Ne pomoć, ne Maršalov plan da se digne Srbija, nego organizuju pobunu na jugu Srbije koja nije bila u prethodnom periodu. Pa ajde ovako da kažemo. Znači, ako govorimo o pomoći, znači, pogledajte recimo danas šta se dešava sa dužničkom, evo da napravim takvo poređenje, mada mislim nije možda baš potpuno adekvatno. Znači, u Grčkoj sada imamo jednu dužničku krizu zato što se postavlja problem otpisa dugova, jel? Znači, Evropa neće da otpiše određen dug Grčkoj. Znači, Srbije kroz Pariski klub poverilaca oprošteno 66% duga koji su napravili Tito i Slobodan Milošević. Slobodan Milošević nije pravio nikakve dugove, pošto mu pare nisu ni davali, bio je pod sankcijama. Kogod je napravio, to su bili dugovi koji smo mi bili u obavezi da vratimo. I londonski klub i parijski klub su, prvo, nema američkih banaka u tome uopšte. Amerika je uvek davala bespovratno za JNA
Jugoslaviji. Nikada komercijalne kredite i Jugoslavija dinar kredita Americi nikad nije dugovala. Dugovala je evropskim bankama, japanskim bankama i drugima. I Parijski klub, to je klub poverilaca država, i Londonski klub, to su komercijalne banke. To su pregovori vođeni još 90. godina, dovedeni do negde. Naša strana je otkupila sve te dugove kad smo im podigli cenu. Nije to tema uopšte. Grčka i Siriza i sve ovo je ozbiljna tema za nas i sasvim drugog razloga. Samo, gospodine Mariću, ako mi dozvolite, mi smo sad sve ovako pričali, ozbiljan je razgovor. Ali mi nigde nismo našli odgovor, a šta ćemo dalje? Tog odgovora nema, kao što vidite. Mi ćemo konstatovati šta nam se kroz istoriju dešavalo, raspredat ćemo razne teorije. Ja inače ne bih rekao da su to teorije zavere. Ima tu, neretko te teorije zavere su postojale istina, nažalost. Ali nikako nemamo odgovor, a šta dalje? Kako nemamo? Pa kako nemamo? Pa jeste li vi predstavnik vladajuće stranke ovde koja ima ogromnu podršku? Vi morate da imate odgovor. Mi ne moramo ništa. Mi možemo pričamo o teorijama zavere. Vi ste, gospodine Ristiću, pravo, ali ja tvrdim da mnogo ozbiljnije države, govorim, ako hoćete, o Ruskoj federaciji, o Sjedinjenim Američkim državama na kraju krajeva. Mislim da ni one nemaju odgovora. Imaju precizan plan, niste u pravu uopšte. Ne, što se tiče... Rade danonoćno. Mogu se slažem da imaju plan, ali gde će to eskalirati, mislim da nemaju. Imaju. To je ono što mene plaši, a ne Srbija koja u ovoj situaciji posmatra šta se dešava na globalnom nivou da ona preživi. Teško da možemo da imamo... Predsjednik vaše stranke i premijer je pre 3 dana ili 2 dana pozvao zemlju i građane na jedinstvo. Tako je. Molim vas. Ta reč se prvi put čula u posljednjih 20 godina. Šta znači jedinstvo? Slažem se. Pri čim se zemlja nalazi da treba jedinstvo? Hoće li neko to da kaže? Evo, reći ćemo da... Ajde, molim vas. Znači, zemlja se nalazi objektivno pred strahovitim izazovima i u velikom smo problemu. Šta to znači? Hoće li slediti priznavanje Kosova i Ujedinjenim nacijama? Hoće li slediti izbacivanje košarkaške reprezentacije? Niko ne može... Da li se vraća nama 94. i 5. Niko ne može sa sigurnošću da kaže i kakvoj vrsti pritisaka će biti izloženi i kako će se reflektovati od toga šta se u svetu na globalnom nivou bude dešavalo, zavisit će ovde mnogo toga. I plašim se da ni malo to nije povoljno za čovečanstvo, ne samo za našu zemlju. Posle svega, posle svih kataklizmi, jedino umemo da se smemo, ako već nekom drugom, ono makar samima sebi. Ljubiša, je li humor i osmeh nešto što Srbima niko ne može dozvoliti? Ne smeje se više tako mnogo i tako lepo kao nekad. Ali to znači da u stvari treba na tome raditi, treba sve okretati na šalu. Kako nam bude? Ali tvoja predstava Buba u uhu je bila najdugovečnija predstava u istoriji pozorišta. Pa dobro. Pobedila je i Mišolovku i sve predstave na Broadwayu, u Londonu. Koliko puta je igrano u Jugoslaviji? Po broju godina koliko je igrana u kontinuitetu sa istim preživelim glumcima, to je najduže. 44 godine igrana je 1600 puta i preko 1 milion ljudi je videlo. Bile su predstave, naravno, koje su igrane u drugom sistemu, iz dana u dan, po 10-15 godina i tako dalje, i to su neuporedive stvari. Ali u našim uslovima, u repertoarskom pozorištu, u evropskom pozorištu, to jeste jedan takav rekord. Ti si sada obnovio Bubu u uhu. Da li se razlikuje humor onda i sada? Sve isto. Da li se mi smijemo istim stvarima sada i nekad? Sve isto, samo se sve promenilo. Kada na kraju u tom šekspirijanskom pokolju sa 9 mrtvih na sceni, kada se taj pijani šašavac gega po sceni dok ne naiđe na taj pištolj koji će slučajno paliti i njega dovršiti, on se sagne i jednoj od žena koja leži mrtva uzme mobilni telefon iz ruke i šta uradi, naravno, sa njom napravi selfie. Eto, to je jedino što smo promenili u predstavi. To govori da je prošlo 44 godine i da se sve promenilo. Aleksandra, mi smo mislili da ćemo mnogo brže da izađemo iz kataklizme 90-ih, posle 5. oktobra, da ćemo ući u Evropsku uniju, da ćemo zaboraviti stare mitove, a praktično tumaramo od nemila do nedraga ko nekad. Ne bih voljela da pravimo takvu vrstu poređenja 90-ih i današnjih dana. Mislim da se mnogo toga u Srbiji ipak promenilo.
Više bih voljela kao Ljubiša da možemo da pričamo o humoru i o nekim značajnim predstavama nego o onome što se dešava na političkoj sceni u Srbiji i u Evropskoj uniji. U svakom slučaju, znači, 90. su bile godine jednog potpunog odvajanja Srbije od sveta, jednog potpunog nemila, nedraga krize, konflikata i to je nešto što, bez obzira na sve, mi se čini da se ne može ponoviti ni na kakav sličan način. Znači, od 2000. do danas ipak je došlo do različitih napredaka u svim društvenim sferama. Slažem se da smo očekivali da će neke stvari ići brže, bolje, lakše, jednostavnije, ali se čini da i svet ne ide onom brzinom napred kako se moglo očekivati, odnosno kako bi trebalo da se razvija globalno svet danas. Dakle, demokratski procesi nisu nešto što očigledno se da jednostavno implementirati, a očigledno i da ona krizna područja koja su prošle kroz određene kataklizme ne mogu se velikom brzinom stabilizovati i krenuti put onih najrazvijenijih. Mi smo pokušavali da prkosimo celom svetu i kažnjeni smo i još uvek snosimo posledice za te događaje. Makedonija je bila suprotan primer. Radili su bukvalno od raspada Jugoslavije šta god su od njih tražili. Prve NATO trupe su došle u Makedoniju, onda su im razvalili zemlju. Svaki dan je Makedonija pred pretnjama terorističkom aktivnošću, da će da se raspadne, da od toga neće ništa ostati. Čovek ne zna šta je gore, da li biti prijatelj, da li biti neprijatelj Americi. Ne zna se šta je opasnije. Kada govorimo o regionu Zapadnog Balkana, dakle, postoje još 3 otvorene teme, onako kako se posmatraju na zapadu. Znači, 3 otvorene teme koje se moraju regulisati. Znači, jedno je pitanje odnosa između Beograda i Prištine. Ono se smatralo u jednoj fazi kao najkomplikovanije i kao najteže za rešenje, što verovatno i jeste. Međutim, u ovom trenutku ovo je jedino pitanje koje beleži nekakav pozitivan trend. Znači, imamo pozitivne pomake, imamo političku dobru volju da se nastavi sa normalizacijom odnosa između Beograda i Prištine i potpisivanjem Briselskog sporazuma je zapravo otvorena mogućnost da se nekakvim koracima i tempom ovaj problem polako rešava, bez obzira naravno na probleme sa kojima se usput susrećemo. Znači, to će biti proces koji će trajati i koji će pratiti Srbiju tokom čitavog njenog puta ka Evropskoj uniji. Ali u svakom slučaju, znači, ovo je jedna tema koja beleži nekakav pozitivan pomak. Druga tema je pitanje Bosne i Hercegovine, nefunkcionalne države. U ovom trenutku postoji jasna želja međunarodne zajednice, odnosno Evropske unije, da se polako i pitanje Bosne i Hercegovine počne kretati u pozitivnom pravcu. Ono što je bitno je da su ove dve teme, bez obzira na stadijum u kojem se nalaze, konstantno bile pod budnim okom međunarodne zajednice. Zašto? Spomenuli ste Ameriku, pitanje rešavanja kosovske krize sa kraja 90-ih, kao i pitanje Dejtonskog sporazuma, između ostalog bilo direktno vezano i za involviranost Amerike i Evropske unije u rešavanju ovih problema. Prema tome, znači, oni posmatraju ove procese kao deo njihovog pozitivnog rezultata u cilju smirivanja krize i konflikata u regionu i u tom kontekstu konstantno i posmatraju način na koji se ovi problemi razvijaju. Sa Makedonijom je nešto drugačiji slučaj, vi ste potpuno u pravu. Obzirom na svoju veličinu, se čini da prosto su svi zaboravili da kriza u Makedoniji uopšte postoji i da ona može biti nekakav okidač za nestabilnost u regionu. Makedonija je u čekaonici Evrope i NATO-a već skoro 10 godina. Iskreno, ako govorimo, znači velika odgovornost za ono što se danas u Makedoniji dešava leži i na Evropskoj uniji. Dakle, Makedonija od 2005. u potpunosti stagnira u procesu evropskih integracija, uprkos svim pozitivnim koracima koje je u tom pravcu napravila. Dakle, jedna od ozbiljnih grešaka je bila 2008. činjenica da u Bukureštu na samitu NATO-a Makedonija nije primljena u NATO. Pitanje nerešavanja imena
Makedonije, odnosno otvoreno pitanje sa Grčkom, koja je inače članica Evropske unije, zapravo jedno od najozbiljnijih problema sa kojima je ova zemlja suočena, zbog čega jeste blokirana u procesu integracija. I naravno to je otvorilo plodno tle za različite društvene raslojavanja. U Makedoniji u ovom trenutku imate raslojavanje po svim nivoima. Interetničkim, znači unutar makedonske političke scene, unutar albanske političke scene, između albanske i makedonske političke scene. Dakle, naprosto ova zemlja je duboko podeljena, u velikoj krizi i kao rezultat smo videli nedavne konflikte za koje ne mogu tvrditi u ovom trenutku i da su poslednje što smo videli u Makedoniji. Dakle, Makedonija je pokazna vežba kako ne treba sa nekim zemljama komunicirati i funkcionisati, jer kao takve one mogu postati nekakav izvor konflikata i nasilja. Kad je potreban konflikt i nasilje? Ono što me naročito brine, ajde sad da dodamo u tom kontekstu, jer ja volim tu temu da spomenem, znači Crna Gora u ovom trenutku je najozbiljniji kandidat za punopravno članstvo u NATO-u. Dakle, crnogorsko rukovodstvo je stavilo veliki politički kredibilitet upravo sa željom da postane punopravni član NATO-a. Dakle, Crna Gora se u potpunosti harmonizovala sa zajedničkom spoljnom i bezbednosnom politikom Evropske unije i uvela je sankcije Rusiji. To je bio za gospodina Đukanovića jedan vrlo rizičan potez. Međutim, u ovom trenutku i dan danas imamo nekakve glasove. Recimo, nedavno je predsjednik Francuske Hollande izjavio da u ovom trenutku ne postoji nijedna država koja je spremna za punopravno članstvo u NATO-u. Znači, to bi bio jedan ozbiljan, ako mogu da kažem, šamar za čitav region. Da prime Evropa i NATO sve te zemlje koje su preostale na rušenom Jugoslavije. Hoćete Kosovo, hoćete Albance, hoćete Bosnu. Evo vam, sve zajedno ćemo vas primiti. To znači da će nas vratiti 10 godina unatrag. Mislim da će tendencija ipak biti da se svaka zemlja pojedinačno prima na način kako se bude približavala, odnosno mislim da će svaka zemlja zapravo lobirati za taj scenario. Dakle, Crna Gora je najviše odmakla u tom procesu. Ona će prva izraziti veliko negodovanje ukoliko se na bilo koji način bude spajala priča Zapadnog Balkana kao nekakvog paketa koji će napredovati ka Evropskoj uniji. Dakle, za Srbiju bi takođe bilo važno da, obzirom da i ona u tom procesu ipak uznapredovala više od ostalih, da se pojedinačno mere rezultati. Ali Srbi kažu neće u Evropu i NATO bez Kosova. Onda da sačekamo. 10, 20, 30 godina. Pa, vidite da vam kažem. Možda analitičar ne može odgovoriti na to pitanje, jedan umetnik može. Pa to je trik, šta? Evropska unija je takođe jedan živi organizam. Znači, u ovom trenutku Evropska unija takođe doživljava nekakve svoje reformske procese, nekakve svoje krizne trenutke koji se odnose i na institucionalni i na ekonomske. Kad smo govorili, ući ćemo u Evropu tek kad je više ne bude. Bolje nas ne primajte odmah u Evropu, jer ćemo je odmah rasturiti. Mi smo bili članovi nekoliko tih Evropskih unija, Austro-Ugarske, Turske, u kakvom god savezu smo bili, mi smo to rasturili. I nas su verovatno zato i držali podalje od Evropske unije da je ne rasturimo. Pojavila se ideja da je velika Srbija zabranjena, da je to zločinačka ideja, a da je velika Albanija demokratska, civilizatorska ideja. Kako je to moguće? Odgovor je vrlo jednostavan. Sjedinjene Američke Države su primetile kakvi se procesi dešavaju na teritoriji Albanije, odnosno na celokupnom tom albanskom etničkom prostoru, i primetila je vrlo visok stepen radikalne islamizacije koji prema analizama koje smo imali u situaciji u Albaniji nikako nije bilo moguće očekivati. Naime, Albanija i Albanci su predstavljani kao jedinstven primer u svetu naroda koji je, da bi ostvario nacionalnu ideju, ukinuo verske razlike između sebe, odnosno isto misle i Albanci muslimani, i Albanci katolici, i Albanci pravoslavni. Međutim, pokazalo se da je to apsolutno pogrešno, da je to bila prazna priča, da su sve priče o albanskom nacionalizmu nerealne zbog toga što Albanci sami
iz tog svog nespornog etničkog bića nisu uspeli da naprave modernu naciju koja bi zaista dala prednost jeziku i poreklu nad religijom. I sada, kad Amerikanci vide da to toliko raste, pogledajte šta se dešava, gledajte kakve su izvještaji sa Bliskog istoka. Dakle, Welt je pre neki dan objavio informaciju da je najznačajniji broj pripadnika ISIL-a koji dolazi sa Balkana sa Kosova. Pazite, više nego iz Albanije. Juče je više nego iz Albanije, pazite, više nego sami Kosovci, dakle da sami kosovski Albanci procentualno imaju najveći broj, s obzirom na gabarite koje Kosovo ima, među intervencionistima sa Balkana. 2 teroristička akta koji su se desili, jedan je odneo u smrt 51 iračkog vojnika, a drugi je odneo u smrt 22 Kurda, počinili su Albanci. Nisu ih počinili bosanski muslimani. Ljavdri Muhadžeri, koji se proslavio sa onim nesrećnim odsecanjem glave, takođe je Albanac. Znači, Amerikanci su suočili sa tom činjenicom da odjednom cela ta priča o Albaniji počinje da dobije obrasi koje oni uopšte nisu očekivali da će dobiti. I razmišljajući onda o te dve opcije, jedna opcija nacionalna, velika Albanija, i druga opcija islamska Albanija, logično da im je nacionalna Albanija bolje jer je svaki nacionalizam uvek sekularan. Dakle, čim je sekularan, on je ukalupljen u evropski sistem vrednosti i zato sad istina, smešno, ali i paradoksalno, ali Sjedinjene Američke Države i čitav Zapad grčevito se bore za ideju velike Albanije, nadajući se da će uspeti da preko ideje velike Albanije zadovolja apetite Albanaca i da će zaustaviti radikalnu islamizaciju. Moje dugo iskustvo proučavanja tog fenomena i gledanja sličnih situacija u svetu pokazuje da je to apsolutno nerealno. Dakle, svuda je religijski faktor nadjačavao etnički. Iz istog izvora gde se javila ideja velike Albanije i ideja da Amerika treba da pomogne pravoslavnim narodima da se organizuju protiv ideje velike Albanije koja ima američku podršku. Čemu se to radi? To nije oficijalna američka ideja i nema šansi da ta ideja bude prihvaćena od strane Sjedinjenih Američkih Država u ovom trenutku, jer nadam se da ste primetili da se Putin, koji je nesporno danas jedan od najznačajnijih protivnika Sjedinjenih Američkih Država, sve više i vezuje sa velikim uticajem Ruske pravoslavne crkve. Kad imamo u vidu tu činjenicu, pokušaj da se napravi jedna takva priča u kome bi neko iz Amerike, ali mislim relevantan iz Amerike, stao je iza priče u kojoj bi se okupio pravoslavni svet, je apsolutno besmislena, jer ta priča nikako ne može da isključi Rusiju. To nije naprosto moguće. To naprosto nije moguće. Prema tome, to nije ozbiljna priča. Ono što je nama problem, što teško možete da nađete odgovor, to je pitanje za €1.000.000, otprilike, gde idemo i u kom pravcu. Šta god da uradimo, pogrešili. Pa to je ono otprilike da li hoćete da mu udare šamar sa leve ili desne strane. Znači, da izaberete, a u svakom situaciji ćete dobiti šamar. A zar nismo primili dovoljno šamara tokom ovih 30 godina? Pa jesmo. Pa primat ćemo ih, nažalost, još. Samo je sad pitanje da napravimo situaciju da primamo što manji šamar, odnosno što slabiji. Grozna je situacija po nas i treba biti iskren. Evo, malo pre smo čuli od uvaženog profesora to vezano za radikalni islam. Ja se izvinjavam, ali i u Bosni i Hercegovini, i u Makedoniji, i na Kosovu i Metohiji, vi godinama unazad imate potpunu kontrolu te teritorije od strane NATO pakta. Kako je moguće da se onda razvijaju te ćelije? Pa zato se i razvija. Pa ko ih je doveo u Bosanski rat? Ko je doveo džihadiste? Ko je doveo Al-Kaidu? Slušao sam predavanje između ostalog nekih ljudi iz Maršalovog centra. To je nekadašnji centar CIA u Garmisch-Partenkirchenu. I onda oni dolaze i pričaju vam tu kako sad moramo se boriti protiv radikalnog islama i tako da. Ja sam pokazao onu fotografiju sa Ozrena kada Mudžahedin drži glavu srpskog vojnika. Ali to je 93. godina, znate. Srpska propaganda. Niko nije verovao u svetskim medijima. Tek kad su osjecali američke, engleske i druge glave iz zapadne Evrope, Mariću, nije da nije verovao, oni su tada to dovodili. Nemojte mi reći, pa armija Bosne i Hercegovine zvanično je imala njih kao jedinicu. Niko je 505. Bužimskoj brigadi, ali Izetbegović ih je doveo kao formaciju tamo. Znači, apsolutno se sve znalo da su ti ljudi ovde na Balkanu. Nemojte reći da nisu mogli neku Mauču da iskontrolišu tamo. Pa to su besmislice. Zašto je ovo važno? Situacija je sledeća. Ja duboko se u spoljnoj politici rukovodim onom čuvenom Churchillovom maksimom. Njemu su je pripisali. Nema ni stalnih prijatelja, ni stalnih neprijatelja, već samo stalnih interesa. Ukoliko je nekom interes
od velikih sila da ovde izazove konflikt. Plašim se da će ga izazvati. A mi ćemo očigledno biti nemoćni jer je lako ovde potpaliti Balkan. Vi možete ovde na Balkanu da uveče zaspite, ujutru se probudite, imate ratni sukob. Zato što to neko hoće i to može. Albanci su izabrani u ovom momentu kao geostrateški prijatelj određenih sila koje ovdje imaju očigledan uticaj, prvo zato što su narod u ekspanziji, najmnogoljudniji su i najlakše njim upravljati. I to je tako kako jeste. U fazi u kojoj su bili Srbi na početku 19. i 20. veka kad su bili miljenici sveta. Pa ali razlika je ipak velika zato što smo se mi ipak nekako oslanjali na neke civilizacijske tekovine i francuske i nemačke i tako dalje. Albanci pitanje da li imaju tu uopšte državotvornu misao ili neko njima drugi upravlja i pravi državu tako kako pravi. Na nama je sada da budemo mudri. Da zapravo iz onog evanđelja po Mateju, što je patrijarh Pavle često koristio, da budemo bezazleni kao golubovi, mudri kao zmije. Da vodimo računa šta radimo. Mi nemamo više luksus da se konfrontiramo s bilo kim. Ali mi moramo sačuvamo naše interese. To je jako teško. A to je ona situacija da li ćete dobiti šamar sa leve ili desne strane. Negde ćemo ga sigurno dobiti, ali gledamo da bude što manji šamar. I čitava Evropa je, recimo, zavisna od ruskog gasa. I apetiti će za ruskim gasom biti sve veći. I to ljudi u Nemačkoj priznaju, njihovi stručnjaci. A izvinite, mi moramo da radimo sada tu diverzifikaciju kako bismo se obezbedili. Šta ako zaista Rusija zabrani gas 2019. godine? Pa šta, ćemo da se smrzavamo? A pitanje je da li možete da obezbedite od drugih izvora dovoljnu količinu. Niti nas je to ko pitao, niti nam je to ko ranije govorio da ćemo morati ovako da se ponašamo, a vi sad to morate bukvalno u naredne 4 godine da obezbedite sebi dovoljnu gasnu stabilnost. Znate li ko je to problem za ovu državu? A neko će okriviti sadašnju vladu i bilo koga što se u svetu dešavaju ovakve stvari. Ni krivi, ni dužni trpimo. Kad je izbila ukrajinska kriza, ti si otišao u Donje. Kad se slonovi tuku, trava strada. Ajde da mi ne budemo baš ta trava koja će biti pregažena. Dajte da pokušamo da budemo pametni. Ali kad je izbila ukrajinska kriza, ti si otišao u Donjevac. I rekao si da si otišao kao privatno lice, a ne kao predstavnik Srpskog parlamenta na izborima, koji ne priznaje ni Srbija, ni Evropska unija, ni Amerika, čak ni Rusija. Tako je. Otišao bi u Siriju sutra da vidim kako izgleda situacija. Da mi se ukaže prilika. I šta si video? Pa vidite jednu veliku nesreću. Zaista jednu veliku nesreću da jedan te isti narod ratuje međusobno. Zbog sramnih politika svetskih koje su u ovom momentu takve da kreiraju jednu krizu koja je nesreća za taj narod. A s druge strane, CNN uopšte nije objavljivo snimke kad demonstranti u Kijevu marširaju sa banderinim slikama i kukastim krstovima na zastavu. Čekajte, imali ste onaj primjer u Odesi kada je 42 ljudi spaljeno u Domu kulture u Odesi. Spaljeno. Zato što su bili na drugoj strani, zapravo bili su za tu prorusku stranu. Niko o tome danas slovo jedno neće da napiše, ali imat ćete situaciju uvijek da pričate kako je neko drugi agresor. Opet, da se ne lažemo, ni ruska propaganda, ni naivna. Međunarodna politika podrazumeva paradokse. Praktično Putina i moćnu Rusiju stvorila je Amerika sa 2 pustinske oluje izbacivanje Sadama Huseina. Kako je to moguće? Tako je. To je prosto neverovatno. To ovde niko ne govori, znate. Kako neverovatno? Pa to svi govori, svi znaju. Ne, nego... Nemojte, molim vas. Samo mi dozvolite da završim šta sam hteo da kažem. Baš da ne bismo i ne razumemo ništa. Ne to. Saradnja velikih sila na stvaranju novog svetskog poretka trenutno je očigledna. Sukob između Amerike i Evropske unije je očigledan. Saradnja između Nemačke i Rusije istorijska je očigledna. Šta stalno pravimo da to ne znamo? Cijela priča se vrtila oko ovo. Dakle, generalna slika koja je važi oko američke invazije na Irak bila je da je Amerika to uradila da bi se dokopala izvora nafte. Pa Amerika je raspolagala tim izvorima nafte pre toga zato što Saddam Hussein, to je bio jedini njegov izvozni proizvod. Dakle, on je živeo od prodaje nafte. Čak je bio registrovan kao američki agent. Tako je. Kao i Osama Bin Laden. Tako je. Za Ameriku je najbolje bilo da je otkupila u narednih 300 godina celokupnu iračku proizvodnju nafte i ne bi bilo nikakvih problema. Ali ideja je bila da se podigne cena nafte, da se smanji proizvodnja, da bi
i ruska nafta bila skuplja. I teksaška nafta bi bila skuplja. Nije ideja bila da se pomogne Sve zavisi od interesa. U jednom momentu su oni teroristi u Siriji pobunjenici, a u jednom momentu su teroristi. Cela priča se i vrti oko toga da je izbacivanjem Iraka iz procesa proizvodnje nafte tu substituciju izvršila Rusija i ako hoćete, Rusija je postala sada svetska sila i Amerika je sebi napravila problem, ako hoćete, jer Rusija sad ima dovoljno sredstava da može da parira Sjedinjenim Američkim Državama. U tome jeste cela priča. To je sve pitanje. Pa, nije, zašto bi bilo pitanje? Politički analitičari, profesori, ministri ne mogu da odgovore na ključna pitanja našeg doba. Da li umetnik, kao i urodivi, može to da nazre pre svih njih? Nema tu nikakvog naziranja. Ta stvar treba da se ostavi ljudima koji to znaju, koji razumeju, koji se bave time, čija je to profesija. Mi možemo sa strane da komentarišemo, imamo razne maštovite varijante, verzije i tako dalje. Na kraju se sve to svede ipak na jednu ozbiljnu nauku koja je zasnovana na činjenicama. Naš glavni problem je što mi najčešće ne baratamo činjenicama nego himerama. Mi našu sopstvenu istoriju ne znamo. Mi ne razumemo kako je nastala moderna Srbija, kako je ona postala značajna evropska država, kako je iz nje izašla moderna Jugoslavija. U kom trenutku se to dogodilo? Zašto se dogodilo? Mi ne znamo ulozi Amerike od trenutka kad je postala imperijalna sila, kad je odlučila da postane predominantna evropska sila, kad se počelo raspravljati pitanje ko je hegemon u jugoistočnoj Evropi. Da li je to Vizantija koje više nema, da li je to Otomanska imperija koju je zamenila, da li je to sada Amerika koja je stigla početkom 20. veka ovde da postane evropska sila. Amerika je evropska sila samo kad je na jugoistoku Evrope. Kad god treba Americi, ona obnavlja Jugoslaviju. To će se desiti i za 10 godina. Ponovo, ista stvar, jer to je jedini način da ona opstane u Evropi, da bude evropska sila i da zadrži nemačke i ruske interese tamo gde je njoj najvažnije. A najvažnije je tamo gde je put između Azije i Evrope. Ovde niko ne zna šta je Bagadanski tesnac, a to je najvažnija tačka u Evropi. To svi generalštabovi na svetu znaju, sve vojne akademije znaju. Ona ruska inženjerijska jedinica koja je tobož razminirava, a minira je posljednje 4 godine, kao što je JNA radila prethodnih 30 godina, to vam je kod Jagodine, to vam je 80 metra na kojem prolazi reka Morava, autoput, pruga, koja god vojska hoće iz Evrope u Aziju ili iz Azije u Evropu mora tuda da prođe. Dobro, to je jasno. Sva pitanja ovde uopšte nisu ni religijska, ni kulturna, ni ekonomska, ni politička, ideološka. Sva pitanja ovde su vojno-strateška pitanja. Ovde se raspravlja isključivo o odnosu snaga i o rasporedu vojnih efektiva. Dva bloka koji se ponovo reorganizuju, rekonstruišu, reformišu da bi uspostavili jedino stanje koje im odgovara, a to je hladni rat. Zatezaće tu stvar do ivice vrućeg rata, kako reče ovaj američki državni sekretar, linija vatre, jel? Da li smo mi sada na liniji vatre ili smo pod Putinovim raketama ako uđemo u Evropu i mislim nas? da smo sada bezbedniji nego ikada u zadnjih 50 godina. Kako? Tako što smo u oku oluje. Oni tu stvar napinju, prete jedni drugima, dovlače sa svih strana efektive i ostale stvari, obezbeđuju svoje vojne budžete, obezbeđuju cene koje im odgovaraju i nafta i drugih strateških proizvoda, postavljaju gasovode tamo gde hoće da smeste vojne efektive, a mi se nalazimo u samom središtu cele te stvari. Ovde se samo proizvodi permanentna kriza kojom se upravlja kada treba i kako treba. Pričali ste o Makedoniji, pa to je najočigledniji primjer. Pričate o Bosni, nesavršena kao tobož failed state, pa njima trebaju takve države. Oni od Srbije, koja je jedna uređena, ozbiljna država, 100 godina istorije, prave nesavršenu i promašenu državu, zato što takva država tu treba da bi se... Mada bi oni malo dignu ruke od nas. Neće oni da dignu ruke. Nemoj da nam upravljaju ovde krizom. Nema šanse da dignu ruke. Zašto bi dizali ruke kad im to treba i kad im to odgovara? Mi mnogo pomažemo toj stvari. A je može ta svetska kataklizma konačno da prođe bez nas? Dovoljno smo stradali. Ova prolazi bez nas. Aleksandar, ti si bila pomoćnik ministra spoljnih poslova poslije 5. oktobra u vreme Đinđićeve vlasti. Da li smo tad ponovo bili miljenici Amerike i Evrope?
Mi smo u ovom trenutku deo globalnog sveta koji komunicira mnogo većom brzinom, sa mnogo većim i snažnim tehnologijama nego što je to ikada bio slučaj. Znači, mi naprosto ne možemo funkcionisati mimo tog sveta, mi moramo nekako ići u korak sa njim, posmatrajući naravno da govorimo uvek i o našim interesima. Svesni naše težine i snage, a ona je vrlo mala. Znači, mi smo jedna vrlo mala zemlja na izmaku snage već 15 godina. Suštinski nema nikakvog uticaja. I zapravo mi moramo prosto sebe da obezbedimo da nekako što bezbolnije kroz te neke globalne, vrlo ozbiljne i teške procese prođemo. Dakle, da, moramo misliti naravno i o ekonomiji. Ako govorimo o Evropskoj uniji, znamo da je to najveći bezbednosni projekat verovatno u istoriji koji je dao neverovatne rezultate. Znate, ako se setimo samo, to mi ima manje od 100 godina da su, ne znam, Nemačka i Francuska bile u najvećem istorijskom sukobu i tako dalje. Znači, mislim, prosto ti procesi su se vrlo brzo razvijali. Znači, od tog jednog strašnog konflikta mi smo došli do jedne fantastične saradnje i u tom bezbednosnom smislu Evropska unija je nezamenljiv projekat. Dakle, postavlja se pitanje da li mi hoćemo da postanemo deo te bezbednosne strukture. Jer ja mislim da je to tema broj 1. Da, druga tema je ekonomija. Znači, moramo nekako preživeti sve procese. A kakva je ekonomija? Evo recimo, mi smo bili protiv Amerike i kažnjeni smo i onda smo bedni, siromašni, bez budućnosti. Ali muslimani u Bosni su imali američku podršku tokom tog nesretnog rata, a sad vidimo potresne snimke gde gladni ljudi iz Tuzle, iz Zenice kreću bez igde ičega u tim marševima gladi prema granicama Evropske unije koja se nalazi na hrvatskoj teritoriji. Srbija u ovom trenutku 80% razmene, trgovine, svega što se odnosi na ekonomiju ima sa Evropskom unijom. Znači, taj procenat konstantno raste. To više nije 2/3. Bilo je 2/3. Sada je 80%. Kolega je spomenuo u jednom trenutku priču o potrebi da... Dve strateške grane za ovu državu su nam, nažalost, vezane za istok ili na sreću, kako god hoćete. Energetika i poljoprivreda. Spomenuli ste jednu od njih, odnosno, evo, govorit ću o obe. Znači, govorite o poljoprivredi. Obzirom da smo mi rekli da sa Rusijom moramo imati tu vrstu ekonomske saradnje i razmene. Hajde da kažemo da činjenica da od kako su uvedene sankcije Rusiji od strane zapadnih zemalja, zapravo robna razmena između Srbije i Rusije ne raste, nego pada. Nego pala je na 30%, a Nemačka, Francuska, Italija i ostale zemlje koje su uvele sankcije Rusiji su za milijarde i milijarde povećale svoj izvoz u Rusiju. Kao da smo Prema tome, znači, taj argument vezan za našu trgovinsku saradnju sa Rusijom nekako biće da ne stoji. Nije u pitanju trgovinska saradnja. Vi imate dve strateške, znači, od kojih dosta zavisi. Znači, energetika i poljoprivreda. Znate, naši poljoprivrednici, hteli mi da priznamo, najviše izvezu na teritoriju Ruske federacije. Pa sve manje, u tome jeste problem. Sve manje i ministar privrede je rekao da je naš izvoz u Rusiju postao gotovo zanemar. Slažem se. Zašto? Pa ne znam. Ali jedini nismo uveli sankcije Rusije. Ali je isto činjenica da kad biste im uveli sankcije, sahranili biste poljoprivrednika našeg. Znači, ne biste smeli to da uradite nikad. Pitanje prijateljstava je zaista vrlo diskutabilno i uvek ga potrebno smatrati sa činjenicom. Evo, bio sam prošlog meseca u Moskvi i video sam jednu dramatičnu situaciju. Rusija se trese što je Crna Gora uvela sankcije Rusiji, a kažu da bi ono malo što je na nogama u Rusiji palo da je Srbija uvela te sankcije. Ali recimo, na primjer, Srbija teži članstvo u Svetskoj trgovinskoj organizaciji. U ovom trenutku, da bi ušla u Svetsku trgovinsku organizaciju, najveći ima problem, na primjer, sa Rusijom. To je nešto što u našoj javnosti ne figurira kao podatak, ali, na primjer, evo i to je jedan podatak. Prema tome, prijateljstva su vrlo relativne, znači svi razmišljaju samo o sopstvenim interesima. Kada govorimo o odnosu Srbije sa Rusijom, postoji samo jedna ozbiljna tačka, a to je pitanje priznanja nezavisnosti Kosova. Znači, Rusija ima mogućnost da stopira taj proces u Ujedinjenim nacijama i to je tačka, to je to neko vezivno tkivo koje je za Srbiju... Kao što ima mogućnost i da podnese veto za rezoluciju o Srebrenici. Milomire, molim vas, da li mi znamo koje su granice naše zemlje? Ne znam. Imamo li mi definisane granice naše teritorije? Da li mi znamo ko su stanovnici naše zemlje? Da li mi imamo milione ljudi za koje ne znamo da li su naši građani ili su građani neke proglašene države? Šta će sutra biti u drugim delovima naše zemlje
po pitanju granice i po pitanju stanovništva. Šta nas čini državom? Jer imamo mi ono što je u svakoj zemlji na svetu osnov države, a to je aparat nasilja, znači vojska. Moj otac je bio načelnik tehničke uprave JNA. U njegovo vreme, 70. godina, on je imao pod sobom 25.000 inženjera u tehničkoj upravi JNA. Danas cela srpska vojska nema ni približno toliko vojnika, ne inženjera. Mi pričamo o trgovini, mi pričamo o granama industrije, mi pričamo... O čemu mi pričamo uopšte? O čemu se tu radi? Naša proizvodnja, naša potrošnja je manja nego pre 30 godina. U bilo kom obliku, na bilo kom planu. U međuvremenu, mi prvi put u istoriji imamo na našoj teritoriji američku vojsku i prvi put u istoriji na našoj teritoriji imamo rusku vojsku. Čudimo se, jel? Ne znamo da to postoji. Ne znamo za baze u Nišu i ne znamo za baze na Kosovu. Čemu mi pričamo? Čime se mi bavimo uopšte? Pričamo o budućnosti, pričamo o deci. Nama deca sva beže u inostranstvo. Roditelji ih šalju. Zašto? Zato što vide da ovde ta perspektiva o kojoj mi govorimo nema veze sa realnošću o kojoj govori gospođa Joksimović. Realnost je dramatična do mere da prestaje da bude opasna. Mi smo do te mere dovedeni u jedno stanje u kojem ništa apsolutno ne možemo i ne dozvoljavamo se. Znate šta, mi koji smo ceo život bili na zapadu smo ovde sada, a oni koji ne znaju šta je zapad sad šalju decu tamo. Pa neka vide Pa neka idu, brate, nemam ja ništa protiv. Ceo život sam proveo po Americi, Australiji, čitavoj Evropi i svuda i došao sam ovde. Kad je najgore, da ovde budem, neću da idem tamo. Zato što znam šta je tamo. A ono što mi stalno zaboravljamo, to je da imamo Ameriku, imamo Rusiju, imamo Evropsku uniju koja se upinje da bude sila. Jeste ekonomska sila, jeste politička sila, ali je patuljak bezbednostni. Potpuni patuljak. Meni je, neću sad da govorim, ko je jedan važan čovek iz Nemačke rekao, pored kamina jedne davne 2003. godine, ne može Nemačka imati vojsku po cenu svetskog rata. Neće dozvoliti to ni Nemačka, ni Amerika, ni Rusija. To mi gledamo, tome prisustvujemo. Imamo njihove vojske ovde i imamo razne evropske mudrace koji nam savjetuju ovo ili ono u svim ovim zemljama ovde, proizvode krizu, regulišu krizu, organizuju to za ove druge. Ovo je sve objektivno globalna priča. A njih briga, a njih je u stvari samo brine Kina, njih brine Indija, njih brine jedan svet koji nastaje, koji oni uopšte ne mogu da savladaju. Ali ajmo konačno počnemo da gledamo, da počnemo da gledamo šta je naš interes. Ja mogu da se složim sa gospođom Joksimović u jednom delu, ali ne možemo da pričamo da je naša jedina vezivna tačka sa Ruskom federacijom, ne znam, pitanje nezavisnosti Kosova i Metohije. Pa nije. Naftna industrija Srbije ovde je 1/4 budžeta puni ona. Znači, naš poljoprivrednik izvozi sirovinu, do duše, što je katastrofa. Umesto da izvozimo finalni proizvod u Rusku federaciju, mi sirovinu njima izvozimo. Mi dosta zavisimo, energetski dosta zavisimo od njih. Mi nemamo taj luksuz. Ovde se ne radi o nikakvom prijateljstvu. Ovde se radi o tome šta je naš interes. Nemamo taj luksuz da se konfrontiramo ni sa jednom velikom silom. Zato što ćemo postradati. Shvatite, ne postoji u spoljnoj politici i prijateljstvu. To jednostavno ne postoji. Izbacite to iz glave. Pa to prosto nije istina. Ma jeste istina, ne postoji. Postoji i taj faktor, postoje emocije, postoje i odnosi, postoji istorija. To što imate emocije, ajmo sad ovako, u Drugom svetskom ratu, pa mi smo bili saveznici. A izvinite, danas oni koji su bili na strani nacista su saveznici onima koji su nama bili. Pa, znači, nema emocija, shvatite, ne postoje prijatelji, neprijatelji, postoje samo interes, kraj priče. Koji je bio motiv ruskog cara Nikolaja II. Da pogine 1917? On je poginuo zbog Srbije. On je poginuo zbog Srbije, pa da Rusija nije ušla u rat. Ne bi se stvorile pretpostavke za Oktobarsku revoluciju. Dakle, nije tačno, emocije su u krajnjoj instanciji osnovni motiv pokretač koji pokreće sve ljude, svakog čoveka. Dakle, čovek koji je... Hoćete reći da Amerikanci imaju emocije prema onim teroristima u Siriji? Ne. Kad sam pitao Mihajla Gorbačova zašto nam nije pomogao 90-ih, on je rekao nije mi padalo na pamet da vam pomogne. Rusija je na početku 20. veka upropastila svoju zemlju jer je
pomogao ludim Srbama, a 90. mi to nije padalo na pamet. Gledao sam kako da budem dobar sa Nemačkom, kako da uspostavim ideju Petra Velikog. Nemačka tehnologija i ruske sirovine će vladati svet. Znate ko je nas sad trenutno jedini stavio u nekim geostrateškim planovima od objektivno velikih sila? Kina. Jer smatra Beograd ulaznicom u Evropi. Između ostalog je onaj samit koji je ovde bio, koji je jedan od najvećih samita u poslednje vreme na ovim prostorima, gde je bio kineski premijer, čak 4 dana ovde. Ona nas jedino smatra na neki način svojom ulaznicom ka Evropi i ovde između ostalog i želi Beograd na neki način da bude centar. Da li smo mi za Ruse saveznici ili problem koji im smeta u međunarodnim odnosima? Sve zavisi od interesa. Ako se poklope interesi, onda smo saveznici, ako se ne poklope, nismo. Rusko priznanje Kosova i Metohije drži u svojim rukama Ruska pravoslavna crkva, a ne Putin. I tekako emocije utiču na raspoloženje u Ruskoj pravoslavnoj crkvi, a ona to svoje raspoloženje preliva na rusku državu. Znate kako, gospodine Mariću, to je svojevremeno Churchill rekao Staljinu, pa Vatikan se ne slaže sa vama. Stalin je pitao, pa koliko Vatikan ima raketa, znate? Divizija. Oni su divizija, da. Tako i ovde, znate, lepo je mi imamo tu duhovnu saradnju s Ruskom federacijom izvanrednu i prijateljska i bratska, ali postavlja se pitanje koliko Ruska pravoslavna crkva ima divizija, znate, da bi nam možda pomogla. Nemojmo da se baziramo više manite prijateljstva, to ne postoji. Ono u čemu se Srbija razlikovala u odnosu na veliki broj tih zemalja istočnog bloka koje su se kasnije pridruživale Evropskoj uniji posle pada Berlinskog zida, odnosno po okončanju hladnog rata, je zapravo činjenica da nije postojao politički konsenzus u vezi sa evropskim integracijama. Znači, Srbija je jedina zemlja koja je napravila zaokret kako bi krenula ka Evropskoj uniji. Znači, od 2000. do danas sve izbore koja god politička opcija je dobila na izborima, ona je svoje platforme gradila na evropskim integracijama. Naprosto to je činjenično stanje. Ali 2000. taj politički konsenzus u okviru parlamenta i političkih stranaka nije postojao. I ta jedna dvojnost je zapravo Srbiju mnogo koštala nekakvih teških poteza, odnosno nerazjašnjenih odnosa u vezi sa pomirenjem u regionu, u vezi sa odgovornošću pojedinaca za ono što se 90-ih dešavalo. Znači, to je napravilo čitav set onoga što ste pitali, znači uslova koji su Srbiju zaustavljali na tom putu. Ako pogledamo posvećenost pojedinih, recimo često se pravi poređenje, zašto Srbija nije, odnosno kako je moguće da su recimo jedna Rumunija i Bugarska ušle u Evropsku uniju pre Srbije, da li je moguće da su oni razvijeniji od Srbije? Oni se graniče s Rusijom, Srbija ne i zato su ušli. Pa između ostalog, ne samo to, nego recimo Rumunija i Bugarska su neverovatno bile posvećene cilju evropske integracije. Znači, one su kriterijume ispunjavale, ako tako mogu da kažem, čak i unapred. Znači, pokušavale su i da rade na... U Bugarsku su u parlamentu donosili evropske zakone na engleskom, da ne bi gubili vreme na prevođe. Sva što su radili, ali su postali deo Evropske unije. Evo vam primer Makedonije, oni su tek sva što radili, a nisu ih primili. O Makedoniji smo... Što se mi toliko čudimo? Ja ne mogu da shvatimo, izvinite, molim. Ko je regionalni hegemon poslednjih 80 godina u ovom delu Evrope? Ko? Rusija? Pa nije. Nije. Je li Nemačka? Nije. Ko je regionalni hegemon u jugoistočnoj Evropi? Sve ove godine, u vreme prve Srbije, prve Jugoslavije i druge Jugoslavije. Sjedinjene Američke Države. Znači, Sjedinjene Američke Države nama pomažu da uđemo u Evropsku uniju. Amerika nije član Evropske unije, a odlučuje se o Evropsku. Jedini način da mi nikad ne uđemo u Evropsku uniju jeste da o tome Amerikanci odlučuju. Šta će oni sa nama u Evropskoj uniji? Oni mogu sa Bugarskom, sa Rumunijom, sa članicama Varšavskog pakta. Jugoslavija koja je bila stup NATO-a zajedno sa Grčkom i Turskom 40 godina treba da ulazi u Evropsku uniju. Evropska unija je konkurent Sjedinjenih Američkih Država i saveznik Rusije u ovoj globalnoj utakmici koja se igra. Mi smo ulog u toj igri. Ako treba da pitamo ko nas ne pušta u Evropsku uniju, odgovor je Sjedinjene Američke Države nemaju nikakav interes da mi budemo u Evropskoj uniji. Naprotiv, svaki interes da ne budu. Gospođa Joksimović govori o godina posle 2000. godine. Pa šta se desilo sa Đinđićem? Kad je čovjek nastradao?
Pa onda kad nije isporučio ono što je bilo obećano. Molim lepo, čim je počeo da postavlja pitanja nacionalnog interesa, šta? Mi danas raspravljamo ko je, kako, zašto? Pa potpuno je jasno šta je bilo i zašto. I šta će biti uvek kad se to dogodi. I zato je opasno kod nas živeti. I opasno biti političar i baviti se time. Zato što su ovo ozbiljne igre i opasne igre. Mi smo NATO zemlja. To ovde mora svaki građanin da shvati. Mi smo bili NATO zemlja kad ni jedna od tih zemalja nije bila blizu NATO-a. Za nas nije nikakvo partnerstvo za mir. Mi smo bili stub NATO-a. Tito je bio najozbiljniji protivnik hegemonističke politike Sovjetskog saveza u svetu. On je formirao pokret nesvrstanih. On je radio sve što je mogao da radi od 39. i 40. godine, kada je prvi put došao u kontakt sa američkim vojnim obaveštajnim službama, sa organizacijom otpora u Evropi, kad je odabrana Srbija kao mesto gde će biti organizovan otpor u Evropi koji će pripremiti američko učešće u ratu. Molim vas, danas istoričari imaju podatke o tome, znaju ta imena, znaju mesta, znaju kada, zašto, kako. Znaju zašto su Rusi se odrekli Tita do 43. niste da čuju za njega. Zna se zašto su ruski agenti bili kod Draže Mihajlovića. Zašto je taj sukob uopšte bio? Šta se tu sve desilo? Mi se pravimo da to ne znamo. I lažemo decu i pričamo priče umesto da znamo... Ko je rasturio Jugoslaviju? Da li Amerika ili Rusija? Kakva Amerika? Iza leđa Americi su Evropa i Rusija rasturili Jugoslaviju. Sve u pitanju interes. Dakle, činjenica radi, samo prosto da kažemo, da je Amerika poslednja koja je napustila koncept podrške SFRJ. Znači, Amerika je najduže insistirala na jedinstvu SFRJ. Ljubiša, da li smeš da otkriješ najveću tajnu poslednjih decenija da je Rusija rasturila Jugoslaviju i zamolila Nemačku da to uradi u njeno ime? Ne radi se o zamoljivanju, radi se o interesu o kojima svi pričate sve vreme. Da je Rusija ikada želela da nam pomogne, zamolila bi Nemačku da nam ne postavlja nove uslove na putu evropske integracije. Interes svih njih je bio da se razreše njihovi međusobni odnosi, problem hegemonije u Evropi. Zato vam kažem šta je sad ovde problem na Balkanu. Sad idu neke nove tenzije. Ja molim zaista sve ljude na Balkanu, znači da li su Srbi, Hrvati, Bošnjaci, Makedonci, ljudi, nemojte da dozvolite nas ponovo zavadi. Ako neko bude želeo ovde da potpali konflikt, potpalit će ga. Kada je razvoj događaja otišao u nekom drugom pravcu, Amerika se involvirala, to smo već čini mi se spominjali, i u pitanje Dejtonskog sporazuma, i u pitanje vezano za rešavanje Kosova. Nijednog rešenja na Balkanu nije bilo bez Amerike. Da povrati svoj uticaj, normalno. Međutim, u jednom trenutku je Amerika naprosto isprovocirana na drugim kriznim žarištima u svetu, se defokusirala sa regiona Zapadnog Balkana. Dakle, problemi sa kojima je Amerika bila suočena u nekim drugim kriznim žarištima je naprosto privukla pažnju Amerike i Amerika je prepustila odgovornost za regulisanje Zapadnog Balkana od ovog našeg područja je prepustila Evropskoj uniji. Naravno, pitanje na koji način Evropska unija se bori sa svim tim otvorenim pitanjima, to je nešto sa čime se Amerika ne slaže uvek u potpunosti i smatra da u nekakvim ključnim trenucima je potrebno i da se ona ponovo uključi. Otvaranje ukrajinske krize u ovom trenutku je zapravo dovelo do toga da Amerika još jednom ponovo baci, ako tako mogu da kažem, jedno oko na region i bez obzira na sve špekulacije, znači evidentno je potreba da ovaj region uđe u taj jedan bezbednosni okvir koji se zove Evropska unija. I ja sam duboko uverena da Amerika u tome potpuno daje pozitivnu podršku. Makedonci i Albanci mogu samo inicijativno da se zavete. Pa nemojmo, molim vas, da se lažemo. To ako neko želi da potpali, potpalit će ih. Makedonija je zemlja koju nikada ni jedna susedna zemlja nije priznavala. Makedoniju je stvorila Jugoslavija, Titova Jugoslavija. Imate paradoksalnu situaciju. Stvorila jezik, stvorila rečnik, stvorila literaturu, stvorila naciju, stvorila sve. Ali pogledajte današnju paradoksalnu situaciju gde vlast i opozicija makedonska razgovaraju u Briselu. Ne u Skopju, nego u Briselu razgovaraju. Pa naravno, zato što im treba posrediti. Zato što jedino teritorijalno ugrožavanje Makedonije potiče od Albanije i od Bugarske. Oni imaju teritorijalne pretenzije prema Makedoniji. Lažno pitanje oko imena, Aleksandra, lažno pitanje oko imena Makedonije drži krizu na nivou stranih trupa u Makedoniji koji će da obezbede da do konflikta ne dođe. Lažno pitanje, tobožnje granica sa Srbijom, Prohor Pčinjski, ne znam šta,
drži napetost i tenziju koja omogućava da budu strane trupe prisutne u Makedoniji i da drže tu stvar u balansu. A da se drže Albanija i Bugarska po strani od teritorijalnih pretenzija. I to je istorija Makedonije posljednjih 20 godina. Ništa drugo. Iz Makedonije je izvučen svaki metak, radar, puška, nož, sve JNA izvukla napolje da tamo ne dođe do sukoba. A sve je gurano u Bosnu gdje je bio neophodan rat. Gospodine Ristić, opet istine radi, samo da se zna da od 2000. na ovamo jedina demarkacija kada je u pitanju granica sa bivšim republikama SFRJ koja je napravljena između Srbije i Makedonije napravljena. Znači, jedini sporazum koji postoji od demarkacije, odnosno o graničnoj liniji, o priznatoj granici, postoji između Srbije i Makedonije. Sem onog dela gde je Kosovo. Ne, izvršen, to je sad druga priča, ali izvršena je demarkacija između Srbije i Makedonije. Prema tome, to je jedino, ako tako mogu da kažem, rešeno pitanje. Da to neko sa strane želi da režira ovde sukob. Evo, Srbija i Bosna i Hercegovina, vlada u Sarajevu, govorimo o federaciji, su postigle niz raznoraznih sporazuma, izvanredne razgovore ste imali, bio gospodin Vučić u Sarajevu, evo sad gospodin Nikolić ide u Sarajevo. To su odlične stvari. Zašto? Za nama je strateški važno da imamo sa Bošnjacima što bolje odnose. Vidite kako neko očas posla to pokvari kad krene da pričaju o Srebrenici i o ne znam čemu. Neko namerno to radi. Srbija u ovom trenutku pokušava da sa svim svojim susedima ostvari najbolje moguće odnose u ovom trenutku. U svakom momentu mogu da izvade iz prošlosti neku priču koja će staviti Srbiju u šahmat poziciju. Srebrenica, neka druga priča i mi ćemo ponovo biti tamo gde smo bili. Za faktore koji upravljaju krizom, ta politika Srbije, svakome dobro, svakome se smeškam, sa svakim sarađujem je najgora moguća stvar. Svakom se izvinjavam. Tako je, najgora moguća stvar. Njima to ne odgovara. I oni će u prvoj prilici da iskoriste sve te adute o kojima ti govoriš i da kažu Srbiji, čekaj bre, ajde malo budite ono što nama treba. Ekonomski ne odgovara jaka Srbija nekome, znači tu nema nikakve dileme. Samo je pitanje kako mi da budemo dovoljno pametni u regionu da se ne posvećamo. Nije jaka Srbija ni u Jugoslaviji. Slaba Srbija i jaka Jugoslavija. To je bio moto Titove Jugoslavije. Dobro, vi ne možete, gospodine Mariću, da izbjegnete činjenicu... američki ambasador William Montgomery čekaj, ne možete da izbjegnete jednu činjenicu Srbija je najmnogoljudnija. bio kao neki guverner ili gauleiter u Srbiji. I da ste vi u vladi slušali šta god vam on kaže da radi. Diplomate u Beogradu, naravno, njihova snaga i jačina zavise od zemlje iz koje potiču. Mislim, naravno da nije isto diplomata Sjedinjenih Američkih Država ili, ne znam, Ruske federacije u Beogradu ili naš diplomata suprotno u Vašingtonu ili Moskvi. Znači, naprosto ti ljudi zbog snaga svojih zemalja imaju određenu težinu i snagu i oni ne predstavljaju sami sebe, oni predstavljaju države koja ih je delegirala. Znači, svaki američki ambasador u Srbiji ima veliku specifičnu težinu, jer on prenosi poruke State Departmenta, on prenosi poruku američke vlade. Prema tome, naprosto, mislim, kada razgovarate s takvim čovjekom, uvijek morate pažljivo slušati ono što on govori. A ti si razgovarao, da li se Montgomery ponašao kao okupacioni guverner kod marionetske vlasti? Da vam kažem, znači, ako govorimo o njihovim ambasadorima, znači, način na koji oni prenose nekada i vrlo oštre poruke je izuzetno korektan i vrlo precizan, što je naravno uvek važno. Ali ti si napisala knjigu o američko-srpskim odnosima i 90-ih i posle 5. oktobra. Tako je. Da li je to bio diktat Amerike u Beogradu? Amerika kao jedna pragmatična sila, ona uvek komunicira sa nekim ko na terenu ima realnu moć. Znači, Amerika sa opozicijom u Srbiji jako dugo uopšte nije komunicirala, zato što je smatrala da je slaba, da je razjedinjena, da ne može da preuzme vlast i da nikakva komunikacija sa opozicijom neće uroditi sa nekakvim pozitivnim rezultatom u smislu smirivanja konflikata u regionu. To je bio njihov stav. I zato je njihov čovjek bio Slobodan Milošević, s kim su mogli da postignu dil i u Dejtonu i da dogovore Oluju Srba iz Hrvatske i šta god
god hoće. Milomire, posle postizanja Dejtonskog sporazuma, natpisi o Miloševiću u stranoj štampi su Od potpuno balkanskog kasapina postoje princ Balkana, faktor mira i stabilnosti. I ako mislite da je postojala nekakva vrsta podrške da se sad ta priča nekako dalje iznese, apsolutno ne, jer su svi stali i čekali da vide kakav će biti rasplet na terenu. Aleksandra, ko je onda potegao poluge u vojsci i policiji da se izvrši puč, ako nisu Amerikanci? Pa je li izvršen puč u vojsci? Naravno. Pa, Kako da nije? Ja sam mislio da je 5. oktobar demokratska revolucija, a ti kažeš vojno-policijski povukao put. poluge onda ako nisu Amerikanci. Gospodine Marić, slažem da nisu, ali Srbija kao država. Da vam kažem, znači, što se tiče revolucija je izneta na našim leđima. Revolucija je izneta na leđima opozicionih snaga. Ma kakvi, nema veze. Revolucija je izneta na leđima aparata nasilja, kao i svakoj državi na svetu. Nije ni diktatorski režim, zaista postoji ozbiljan problem kako ga srušiti. Znači, to pa zna se vojskom i policijom, nikako drugačije. Pa ne nasilnim metodama je srušen. Jedan nasilni režim je srušen nenasilnim metodama u tom trenutku. Ja mislim da je to jedna velika tekovina koju Srbija nosi. Taj diktatorski režim je odbio da sprovede nasilje i povukao se. Taman koliko god da su nas proterali, etnički očistili sa mnogih teritorija. Srbiji su i dalje najbrojniji i Srbija je i dalje lider od tih država, svi koje su nastali. I Beograd je centar svega. I nama to pripada. Ma mislim da se zavaravamo. Ne. Nama od zemalja bivše Jugoslavije, nama to pripada. Nekom to ne odgovara. I zato se slabi ova država. Zato neko sistematski pokušava da nas slabi. To je ona priča o velikoj Srbiji. Znate, ovde se postavlja pitanje koliko tu Srbija bi trebalo bude mala da ne bi bila velika? Dokle to više? Mora da bude manja od velike Albanije, u svakom slučaju. Ko je taj ko vuče konce? To je bila vrlo važna informacija, neočekivana od ministra inostranih poslova Ivice Dačića, koji se vraća posle jednih pregovora iz Evropske unije i valjda mu je to izletelo sav očajan, kaže sve smo se dogovorili sa Evropskom unijom i dolaze Amerikanci i kažu ma to ništa ne važi. Tako je govorio Slobodan Milošević, kad su bili dogovoreni Vance-Ovenov plan, kad su bili dogovoreni razni planovi za Bosnu, neko je odlučio da se rati još 3-4 godine, neko je odlučio da mora da bude Srebrenica kao kruna rata u Bosni. Taj isti diktator Milošević je bio faktor mira i stabilnosti. Ali odlučili su, evo da Aleksandar kažem, tada da Milošević još 2 ili 3 godine bude diktator u Srbiji. Pa je neko odlučio da ne bude. Ko? Dok se to pitanje odgovori, mi uopšte ne znamo šta se desilo. Posle krize na Kosovu, zapadni partneri su smatrali da na izbor uopšte ne treba ići. Da zapravo opozicija uopšte ne treba da učestvuje na izborima, obzirom da će izbori biti pokradeni i obzirom da opozicija ne može da ih dobije. Mislim, pasite, to je bio stav. Znači, u trenutku kada je Milošević raspisao te čuvene izbore koje je na kraju izgubio, znači, tadašnja opozicija je... Koji nisu prebrojali nikad, nije ih izgubio. Je morala velikim pritiskom da izdejstvuje zapravo stavove zapadnih sila da bi takvi izbori uopšte bili priznati. Valjda Ljubiša zna bolje, on je poznao tog Slobodana Miloševića za razliku od nas. Ne samo to, nego sam bio u drugoj sobi kad je Ivanov doveo Koštunicu i Pavkovića i kad je Milošević predao vlast. O čemu pričate vi ljudi? Šta je vama? Kakvi Amerikanci? Čekaj, ti si prisluškivao razgovor Ivanov, Milošević i Koštunica. Nisam ništa prisluškivao, znao sam šta se događa. To je sve prošlo, zadaj gledamo šta ćemo mi dalje da radimo. Ajmo mi budućnost, to isto da nam se desi. Ljubiša, ali ti ne vodiš računa često šta govoriš i onda stradaš. Evo recimo, kad su nacionalisti pobedili u Srbiji 90. 91. godine i kad su bili ti divni ulični mitinzi, revolucije, 9. mart, ja sam te pozvao da režiraš tu masu, jer si celog života to sanjao, ti si rekao neka prođe to amaterski, bez mene, bez pravog reditelja, ja sam crvena banda. Tačno, tačno. Kako bi ti tek režirao 9. mart? Pa kako bi ti režirao 5. oktobar, koji si čovjek majstor tih masovnih scena, majstor događanja naroda. Da, to je sad kao kad pričamo viceve. Međutim, postoje ozbiljne stvari iza toga, Mariću. Postoji zemlja, postoji narod, postoji muka, postoje ljudi, postoji život. Neko se nekad mora da i time bavi. Kao crvenu bandu, titoistu, Jugoslovena, 68-aša, smatrali su da nisi njihov. Posle 5. oktobra
su te smatrali za julovca. Da, I ti si jedini čovjek u Srbiji koji je lustriran do dana današnjeg. Pa to je ovi koji ne znaju šta je lustracija. Lustracija je ugrožavanje ljudskih prava i odstranjivanje iz javnog života ličnosti koji su to činile. Kao saradnici raznih službi, kao doušnici, tajni i tako dalje. Mi kad bismo sproveli ilustraciju za koju se ja stalno zalažem u Srbiji, mi bi ostali bez pola parlamenta, ostali bi bez cele vlade, ostali bi bez političkih partija. To je tačno, da. I bilo je Što su to sve jeftinije... ljudi koji su saradnici svih mogućih domaćih i stranih službi kroz ceo svoj život. Plaši se da oni koji se danas najviše zalažu za lustraciju, prvi bi bili ilustrirani. Pa Ali, oni Ljubiša, koji tobož se zalažu, ne zalažu se oni uopšte. Jednostavnije je bilo da se ti kao pojedinac jedini ilustriraš 15 godina. Prvo si pod nacionalistima... Mariću, ja sam reditelj, umetnik, neozbiljan, stalno pričam neke stvari, to je meni spaslo glavu. Ja ne mogu da verujem... Da su oni mene ozbiljno razumeli, pa ne bi ja sve za sobom sad davno bi me... Šta je ozbiljan čovjek kao što je Slobodan Milošević tražio s tobom? Odgovori mi na to pitanje. To je vrlo prosto pitanje. Vrlo prosto pitanje. 1995. godine Jugoslavija je bila u katastrofi, u nacionalističkoj, antikomunističkoj, antijugoslovenskoj orgiji. To nije moglo da bude tako u miru koji je dolazio, da se rat završi i tako dalje. Milošević je bio potreban moj program. Vrlo prosto. Ja sam Jugosloven i levičar, treba napraviti neki američki balans. predsjednik, savjetovao Slobodanu Miloševiću da formira JUL? Tačno. Ne JUL, nego da samo sa komunistima može raditi ozbiljno. Da ova opozicija, da je to sve baš i bozak i da tu nema nikakvog ozbiljnog dogovora i bilo šta. Ovo nije nikakva teorija zavere. Ovo Ljubiša Ristić ne priča napamet. To je lično Richard Holbrooke rekao pred Senatskim komitetom kad su ga saslušavali da postane američki ambasador u Ujedinjenim nacijama. Kad mu verovati kada je sedeo s onim teroristima u sobi iz uvo cipele ili kada je to pričao? A kad je sedeo sa teroristima u sobi? To je vrlo zanimljivo pitanje. BND, nemačka služba, je kontrolisala kompletno u Nemačkoj i na Kosovu i Albaniji kompletan pokret albanski. Veoma državotvorni. Niste u pravu da oni nemaju državotvorne koncepte, ideje, sposobnosti, tako dalje. A neko im drugi piše, ne pišu to oni. To traje, to je ozbiljna stvar. Ne, ali ne pišu oni, piše im neko drugi te projekte. Ko je njih izbacio iz sedla na Kosovu i u Albaniji? Pa sad to dolazimo... Amerikanci, brate, kad su rekli, ajde, marš, svi ti bukoši i ne znam šta, mi sad tu dolazimo, mi sedamo. Oni su izmislili tačije, oni su doveli OVK i napravili sve to. Kad im je trebao taj konflikt? Dok Amerikanci nisu... Znači, sukob je američko-nemački, nije sukob srpsko-albanski, da se mi odmah razumemo. I danas je tako. Dok Amerika nije preuzela kontrolu nad OVK, OVK je bila na listi State Departmenta teroristička narkodilerska organizacija. Tačno. Kad su Amerikanci postavili tačija, to je postala oslobodilačka armija, borci za slobodu, koje Srbi ugnjetavaju. Tačno. U Siriji u jednom momentu su to pobunjenici koji se bore protiv diktatorskog režima, u jednom momentu su teroristi. Sve zavisi kad su vam potrebni i iz kojih interesa. A nije to samo, pazite, nije to samo ovde. Čitam Mediteran. Pazite, Beograd i Bejrut su spojeni sudovi. U State Departmentu u Americi već 100 godina je to odelenje koje se bavi Bliskim istokom i jugoistokom, znači Srbijom i Beogradom, je isto odelenje. To ljudi ovde ne shvatili. Zove me pre 10 godina Bušnjak, Ivan Bušnjak, češki ambasador u Beogradu i kaže, profesore, dođite, dolazi kod nas iz MIP-a Češke, žena koja je zadužena za odelenje za Bliski istok, htjela bi da porazgovara s vama. I ja zaprepašćen, šta službeno ima da dolazi žena zadužena za Bliski istok u Beograd i prvo pitanje, jedva čekam da je vidim u ambasadi Češkoj. Svi znate gde je preko puta glavne pošte i ja joj kažem, izvinite, a zašto vi, kao neko ko je zadužen za Bliski istok, raspravljate o Balkanu? Kaže, pa u našoj nomenklaturi, u podeli Ministarstva inostranih poslova na odelenja, Balkan spada u Bliski istok, vi ste samo jedna karika u celoj toj priči. Da, to je isto. Dakle, to je sistem spojenih sudova. Najugroženija država na Bliskom istoku. Pazite, najugroženija država na Bliskom istoku, paradoksalno, što reče Marić, sve su to paradoksi, jeste država Izrael. Tako je.
Zato što svi sporazumi mirovni, sporazumi o opstanku Izraela, sporazumi o koegzistenciji arapskih država Izraela su porušeni tim arapskim šarenim revolucijama koje predvode ovi, kako se zove, Srđa Popović, ovi nenasilni otporaši, ovi koji sede kod nas u vladi. Ovi koji sede kod nas u vladi sada. Oni su porušili sve te arapske vlade i države koje su imale sporazum sa Izraelom. Izrael se brani noktima i zubima. Izrael preti atomskim oružjem zato što više nema ni jedne normalne arapske države s kojom može se dogovori. Ko je srušio te režime? Moj deda. Nije moj deda, nego zna se... Pa nije valjda Srđa Popović? Pa evo, hvali se da ih je srušio. Ja verujem da bi on to doživeo kao veliki kompliment, ali mislim da je to prevelika snaga za inače jednog... Ali Makedonci, kad je došlo do sukoba, kad je došlo do terorističke akcije u Kumanovu, kad su stradali policajci, narod, optužio je Srđu Popovića da on iz Beograda vuče konce destabilizacije Makedonije. Jeste, ali i one demonstracije u Bosni pre 2 godine i to u Makedoniji. Svaki put se umešaju ti naši ljudi koji imaju svoje strings attached, one povezane konce sa nekim ko upravlja tim događajima. To je notorno, to više nije sporno. Ne radi se tu o tome. Mi ovdje imamo problem sa državnom politikom. Ovo o čemu je kolega govorio, mi imamo problem šta da se radi, kako se izađe na kraj sa tim očajnim stvarima koje nas okružuju. Da li je Srbija posle 5. oktobra bila suverena zemlja? Pa Srbija je uvek suverena. Nekorektno pitanje. Nemoj, nema smisla. Čuti, ti si tad bio zabranjen. Nekorektno, nema smisla. Zašto to pitaš? Ti si tad bio omlaženiji i od Slobodana Miloševića i od Mire Markovića. Nije Aleksandra odgovorna za to, mislim. To su malo stvari koje preozilaze sve nas. Dakle, Srbija je bila zemlja koja je bila zaista suočena sa neverovatnim setom pitanja, bez obzira na trenutak u kojem je izvršena ta transformacija. Znači, u tom trenutku odmah na dnevni red je bila stavljena priča o Srbiji i Crnoj Gori, odnosno hoće li se raspasti Jugoslavija. To je bio ozbiljan problem koji se sutradan pojavio na dnevnom redu. Znači, tu je bila tema Kosova koja je bila permanentno prisutna i pitanje odgovornosti za ratne zločine, odnosno saradnje sa Haškim tribunalom. I preskočili ste također važnu temu, a to je razjašnjavanje NATO bombardovanje, agresije i stav prema tome. Naredili su iz Vašingtona i Brisela da je televiziju Beograd bombardovao direktor Milanović, a ne NATO pakt. I čovjek je morao da je u zatvor 10 godina. Vlast koja je preuzela poluge posle 2000. godine zapravo se odmah razišla oko ovih ključnih pitanja. I znači, vrlo brzo zapravo se pokazalo i da delovi te vlasti nisu uopšte bili ni zainteresovani za evropske integracije. Prema tome, znači, sveukupno to je bila jedna neodrživa pozicija za tako krhku vladu suočenu sa tako ogromnim problemima u tom trenutku. Dakle, trebalo je nekako izbalansirati, znači, napraviti tu saradnju sa Zapadom koja je tu vlast u tom trenutku zaista prigrlila. Bio je to jedan sekund, ali sekund medenog meseca. Aleksandar, kad govorite o Zapadu, vi upotrebljavate jednu generalizaciju koja prosto nije upotrebljiva. Pa ja govorim o Evropskoj uniji i Americi. Ne možete, pa to je isto. Ali to nisu isti interesi. Dobro, nije... Pa nisu ni Evropskoj uniji svima isti interesi. Evo sad ću vam reći, Aleksandra, nešto što iz vašeg domena nikad niste za to znali, sad ću vam reći ovde javno. U Atini na skupu predsjednika spoljno-političkih odbora balkanskih parlamenta kojim je predsjedavao ovaj donedavni predsjednik Grčke Papuljas koji je bio također predsjednik spoljno-političkog odbora Grčkog parlamenta. Karolas. Papuljas. Karolas. Jeste. Dolazi meni sekretar Leni Fischer, predsjednice Parlamentarne skupštine Savjeta Evrope i kaže, molim vas, gospodine, da li biste htjeli da razgovaramo? Kažem, o čemu? Da li možete da odvojite 15 minuta za razgovor sa gospođom Fischer? Naravno. Ona kaže ovako, molim vas, da li možete da prenesete vašem predsjedniku? To se događa 97. godine, 97. 8. godine. Da li možete prenesete vašem predsjedniku da bismo mi u Savjetu Evrope želeli da vidimo vas, delegaciju iz Jugoslavije koja bi redovno pristovala sastancima, redovno dobila mogućnost da govori, ne kao član, ali kao posmatrač i kao gost. Ja kažem, odakle to sad?
Pa kaže, znate, moramo nešto da pokušamo. Moramo nešto da pokrenemo. Nešto mora da se događa. Rekao, u redu, ali zašto Savet Evrope? Na to meni kaže Leni Fischer, od reči do reči. Gospodine, jedino mesto gde ne sede Amerikanci u Evropi je Savet Evrope. Da li je moguće da su u Savet Evrope nas primili tek posle ubistva Zorana Đinđića? Ovo razmimoilaženje u vezi sa određenim ključnim temama u tadašnjoj vladi je zapravo dovelo do jedne vrste nepoverenja i to je dovelo do polako procesa uslovljavanja u odnosu na pojedine poteze tadašnje vlade. Znači, nešto što je inicijalno imalo, recimo, vrlo jednostavan uslov, tokom vremena se usložnjavalo. I to je ono što je uvek velika opasnost o kojoj ja govorim i danas. Znači, danas se često špekuliše sa tim šta je, ne znam, uslov da, ne znam, se otvore prva poglavlja. Da li se oni menjaju ili ne? Pa u ovom trenutku se ne menjaju, ali to ne znači da protokom vremena se neće otvoriti prostor za nešto novo. Danas u Evropskoj uniji, ako pitate u istraživanjima javnog mnjenja, na nivou sada već cele Unije, ne govorimo o Nemačkoj, gde je podrška za dalji proces proširenja samo 20%. Sada već na nivou cele Unije ta procenat se već bliži negde oko 50%. Naravno, najveća podrška je upravo onim zemljama koje su poslednje ušle u Evropsku uniju, ali naprosto ta vrsta podrške takođe pada. Pa tako kada govorimo o daljem procesu proširenja, uvijek moramo razmišljati da su i ti političari suočeni sa nekakvim svojim javnim mnjenjem. Ne možemo biti, naravno, stalno fokusirani sami na sebe. Da li smo mi za, da li smo mi protiv? Pa ne, i tamo ima neko o kojim mora voditi računa o svom biračkom temu. Imate nedavno izjavu ambasadora Velike Britanije ovde, retko ko je citira, on je rekao, kaže da on očekuje da će u reformisanoj Evropi dočekati reformisanu Srbiju. Znate, dok se oni reformišu, ako to... Oni imaju sad problem s Velikom Britanijom. Pa vidite, znači Evropska unija se reformiše stalno. Mi moramo da vodimo računa na kraju krajeva i u šta ćemo da uđemo. Pošto je sad, postavlja se, šta ako recimo na tom nekom referendumu Velika Britanija ne bude više članica Evropske unije. Ali mnogo se sad radi upravo kontra tome da Britanija zapravo ostane deo porodice. Znači, evo govorimo o referendumu, znate, taj referendum je bio najavljen ranije i bio je najavljen kao pitanje mnogo oštrije nego što je to danas slučaj. Mogu eventualno možda da dođu i neki novi uslovi ako se to reformiše. Znate, u tim reformama mogu vam reći, pa znate, morate još i ovo da ispunite. Ja se nadam da neće. Mi imamo čvrsto uveravanja da je ovo što su nam sada dali, to je to. Ali uslovi se stalno menjaju. Ljubiša, ti si svedok. Slobodan Milošević je u Dejtonu, kad je želeo da postane princ Balkana, pitao Amerikance da mu naprave na listu papira koje uslove Amerika traži od Srbije. Oni su rekli, pa vi morate u svakom trenutku učiniti ono što mi od vas očekujemo. Nema kraja tim uslovima. I to je tako do danas ostalo i posle Miloševića. Ti znaš za to? Pa da, ali to ne razumijem šta je tu sporno. To se zna. Nije to ništa što je nejasno. Ja sam vodio, svaki 15 dana smo išli delegaciju koja je bio Toma Nikolić, Žižić, onaj jedan čovjek iz SPS-a. Ja sam ih stalno vodio u Moskvu na takozvane razgovore i pregovore oko Saveza Rusije, Belorusije i Jugoslavije. Ni tamo nas nisu primili. Ma ne, pričali su jedno sa Ležnjov u Dumi, a ja onda odem kod Ivanova u Ministarstvu spoljnih poslova, potpuno suprotno. Ja kažem, pa ja neću iš tamo da idem. Moraš da ideš. Ne moram da idem, ali molim te, moraš da ideš. To je bio uvek odgovor. I neću da idem, moraš da ideš. Onda si gubio vreme, sedeo tamo, slušao zdravice, vodke, a potpuno je bilo jasno da to nema veze ni s mozgom, nema ništa čim veze. Ni Rusi, ni Amerikanci nas, ni Evropa neće u svoje društvo. Ne, nego nas stalno drže na kratkom kanapu i vuku kanape kako im kad treba i zašta im treba. A to rade i Rusi i Amerikanci. Ali pojente o tome da kada postaneš deo te porodice, zapravo ti kanapi postaju relativno neupotrebljivi. Znači, tu se radi umetnosti kako da presečete taj kanap. Treba u što kraćem roku prevazići i proći taj put do članstva, a onog trenutka kada si u članstvu zapravo tvoj glas se na drugi način čuje, na drugi način odlučuješ i ti zajedno sa drugima o nekim strateškim pravcima, razmišljanja i tako dalje. Znači, prosto, jednom kada si deo te porodice, tvoj glas se na drugi način čuje, a i drugačije... Kad su dolazili najteži uslovi za Srbiju posle 5. oktobra i kad je neki ambasador velike sile trebalo da preda Srbiji te uslove, nije hteo da ih primi ni Koštunica, ni Đinđić,
ni Svilanović. I oni su rekli, ako su teški uslovi, nosite te uslove kod Aleksandra Joksimovića. Da. Nemojte, Aleksandra, na ove provokacije da odgovarate. To naprosto nije tačno, nema veze. To je iz druge emisije, nije iz ove. Znači, on pokušao u parove da nam se ubaci stalno. Znači, mora žena da se aktivira. Mora da zna da podigne polni organ. Znači, prvo to. Kao da je svirao u nekom, kao da je pevala u nekom metal bandu. Da stoji kao kip. Stvar u životu nisam tako iskušao. Mora da ga zadrži ovako da stoji kao ovaj Rubin. Ovako, kad ga podigne, on mora da stoji jedno pola sata, sat. Mnogi strani analitičari, diplomate u Beogradu, govore da su Srbi šizofren narod koji je oboleo od teorije zavere, a mi jadni, ovako zgaženi, posle 30 godina kažemo možda mi jesmo paranoici, ali ipak vidimo da nam oni rade o glavi. Ljubiša, ima istine o tome? Mnogo gore, to uopšte nije pitanje paranoje. Svako ko priča o teoriji zavere, istog trenutka ga pažljivo pogledam i pitam se u kojoj zaveri učestvuje. Nije jedna zavera. Stalno postoje razne zavere koje se tuku jedna protiv druge. Nekad prevlada ova, nekad prevlada ona, ali ništa se ne odvija, a da nije zavera. Nema nikakve poštene politike, nema nikakve transparentne politike. To je potpuna besmislica. Ko je lud da vodi transparentne politike? Svako se predstavlja u politici drugačije nego što jeste. Radi jedno, misli drugo, govori treće. Pa to je politika svuda u svetu. Nije to različito ni ovde, ni na drugim stranama. Ali problem je kako prepoznati koja ti zavera stvarno radi o glavi. Ko ti se pravi prijatelj, a spremati da te saplete. Ko hoće da te brani, a hoće da ti oduzme. Ali i mi imamo lek za tu zaveru protiv Srba. To je rešenje. Lek sijalica Srbijanka, koja leči usijane srpske glave. Ovo upalite i svaka srpska glava bit će kao izvađena iz frižidera. Znači, osvetlit ćeš nam put do kuće. Osvetit ćemo vas put u svetlu budućnost. A ima i neko piće. Evo, najbolja srpska vina. Koja, nažalost, nikad neće imati cenu francuskog, jer Srbi nisu brend za proizvodnju vina. Ali Srbi su brend za tragičnu istoriju. Bolje da odmah prekinemo. Kraj.